Ćao svima i dobrodošli u naš novi video. I danas radimo... I radimo napokon. Yoga challenge. Danas radimo yoga challenge. Evo ovako, u ovom challenge mi trebamo imitiramo ove poze koje su napravili tamo. I stavit ćemo sliku poze ovako na početku. Sliku poze. Svima će gledati šta mi radimo. Znači, dobro, ovo smo već pokušali. Ajde. Ma da, znaš kada ću ovo uspeti, haha, moje noge, pa brate, podigni je, pa ne mogu, brate, kad... Mirjana ajde, spava. To mi sad drug! Stani! Ovo je deljeno jako. Nismo ovo pokušali, bili smo blizu. A no, još noge, noge, uzdigni ovako što više gore. Pa ne mogu više. Preš me loviti noge, daj mi ruku. Daj mi ruku, pa ti imaš kratke noge. Ne treba tu da se... Ajde opet, znači imamo posli pokuš. Ajde unutra, ćemo ruke lakše. Ne može, nije tako svi... A nemoj, cijeti. A ti trebaš više da podigneš noge. Pa ne mogu. Pa ne mogu zato što ti imaš kratke noge. Stani. Ideš ovako. Gledam se ljudi, ajde malo noge onako da mogu biti stavljati. Ovako? Ne. Čekaj, ja se nisam još uzdigla. Daj mi ruke. O, ne znam to dođe. Daj mi ruke. Stani, daj mi ruke. Daj mi. Mislim sad da se uzdignem. Aaaa, uspjeli smo! Oto, oto. Bravo. Drži. Čekaj, alo. Ustani. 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 Uspjeli smo, ladno. Pa ne mogu, to će ti boli želudac. Ja ne mogu toliko da savijem, ajde. Ne mogu, ja sam ovdje. Znači, samo se savijem. A brate, ti imaš... Čekaj, daj se. Kako, treba da budemo blizu? Trebaš ovako, samo se iskriviš rukama. Ajde, a mi ne možemo ti nam pravi. Nisi počeo da snikam. Što? Stani, ovo je bolesno. Pa to. Liči malo, malo. Malo! Dobro, onda smo malo uz... Znači ja samo te me držim. Samo trebaš tako. Ovako i samo te držim. Svarno, da. Pa gdje se vidiš, kakav sam ružan. Ajde, daj si još malo. Ajde, daj si još malo. Ovo patike košaj. 8000. Pa daj, brate! Daj malo zgodni... Što radiš? Ne mogu da stoji. Pa ne mogu da stoji na tebi, ja. Zato što brate si još... Čekaj, ajmo patike. Ajde! Pa boli. Jađe, ne možemo ni ovo. Ne, ja prvo, ja ću prva. Ja ću prva i s obe ruke mi držiš. Čekaj, s obe ruke mi držiš. Pa ne ide tako! Da, ide tako. Ne, trebaš jako puno da ispružiš nogu, vidi. Čekaj. Ja treba ovako da ti držim bukvalno nogu. Pa znaš kaj ću ja tako podići nogu? A, znaš kaj ću ja za tebe uhvatiti, vrata? Ajde! Zašto tako? Dajte se meni. Pa ne treba vam! Daj mi ruku, daj mi ruku! Pa ne treba, zdržimo za ruke! Pa trebamo! Ne trebamo, vidiš da drži samo nogu, idiote! A, vid stvarno, ajde opet, idemo opet. Ne, ubiću te. Ovako treba. Zašto ću te ubiti? Neću. Slaviš. Evo, ja sam uspjela. Još ti. Bolje ovo ne gleda. Brate, ovo je pola. Sve o svemu nama ovo ne ide baš najbolje. Pola nismo ni uradili. I... Ali dobro, bili smo zanimljivi, nadamo se. Vi ste tražili ovaj video, zato smo ga i uradili. Da, zbog vas. Dobro, aj čao. Ne, i to bi bilo to za ovaj video. Ukoliko vas je dobro, vas noga lajkujte, komentarište i subscribeujte se na naš kanal. To bi bilo to, aj čao sad. Ćas. Ste normalno! Šta ko znam? Modeska.
Ajde! Dobra. Titanic.